Oko 150 studenta iz više od 50 zemalja sveta ove nedelje boravi u Beogradu povodom Međunarodne studentske nedelje koju je svečano otvorio gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić uz poruku da će mladi, pametni i inovativni ljudi promeniti naš svet na bolje. Videli ste i sami koliko je tu pozitivne energije i koliko je divno što su ovi mladi ljudi u Beogradu, mladi ljudi iz celog sveta, mladi ljudi koji sarađuju sa našim studentima, tako da je to stvarno sjajna inicijativa i to je u stvari budućnosti Beograda i budućnost sveta. Ti mladi ljudi koji nose pozitivnu energiju, koji imaju taj neki pravi sistem vrednosti koji nam je potreban, koji se negde i kod nas, a i u svetu vrlo često zaboravi i izgubi, tako da treba insistirati na tim pravim vrednostima, na toj pozitivnoj energiji ovih mladih ljudi koji imaju sjajne ideje i koje treba da protoče u bolji i lepši svet.